sa 19 godina osuđen je na kaznu zatvora i optužen za infiltriranje američkih obavještajnih podataka, ukravši mnoge tajne iz te zemlje. Zbog svoje lukavosti dobio je nadimak Lisica. Otac mu je starac, koji živi sam i koji želi da sadi paradajz u bašti pored kuće, ali mu godine to ne dozvoljavaju. Sinu zatvoreniku šalje pismo koje glasi: "Dragi moj sine, želeo sam da budeš sa mnom, da mi pomogneš da orem baštu i sadim paradajz. Sada nemam nikoga da mi pomogne." Posle nekog vremena otac je dobio pismo od svog sina u kome piše: "Dragi oče, molim te, ne kopaj po bašti jer sam sakrio nešto važno, a kad izađem iz zatvora reći ću ti šta je to." Nije prošlo sat vremena kako je napisao poruku, obaveštajni službenici i policija opkolili su kuću. Kopali su zemlju metar po metar, uklanjali sve, ali ništa nisu pronašli. Nedelju dana kasnije novo pismo stiglo je u kuću starog oca. To je bio njegov sin iz zatvora: "Dragi oče, nadam se da su policajci zemlju dobro preorali. Sada možeš da sadiš paradajz. I ako ti zatreba bilo šta drugo, javi mi. Ne mogu da budem sa tobom, ali učinit ću sve da podržim kako god budem mogao." Naravučenije, inteligencija je podcijenjena, ali ako se poslužite njome, zapanjit ćete se njenim očima.